Ja sam Bukovskog dosta čitao, ja mogu da kažem da sam pročitao sve, on ima gomilu poezije koju nisam stigao da iščitam, ali što se tiče proze, potrudio sam se da nađem sve što je objavljeno kod nas, što je prevedeno na srpski, da to iščitam. Jako mi se dopada njegov stil, jako mi se dopada odabir tema, pa sam se na neki način i ugledao na njega što se tiče samo tog kreativnog rada. Malo pre Momčilo pomenuo da se to eksplicitno vidi u mojoj knjizi Priča čizmo đavolje kože. Tako da, došao sam na ideju da malo drugačije, da malo na taj akademski način obradimo Bukovskog, jer srpska nauka o književnosti njega nije tretirala kao temu kojom bi se ozbiljno bavila. Postoje neki novinski članci, postoje neke kvazi kritike o njemu, ali to nema niti tu dozu ozbiljnosti, niti ima dovoljnu težinu da se može smatrati naučnim radom. Što se tiče fakulteta i diplomskog rada, ja sam imao tu sreću da je moja mentorka jedna sasvim normalna žena koja ne pati od nekog snobovskog akademskog pristupa literaturi, tako da mi je bez problema odobrila temu i krajnji proizvod je to što sam diplomirao. Moja tema, malo pre sam pomenuo, je Henri Kinaski, to je marginalni tip Henrija Kinaskog u romanu Bludni sin. Kinaski je tako alter ego Charlesa Bukovskog, njegovo drugo ja, najjednostavnije rečeno, manje više, je li tako, poznat po nama. Tako je, zato je i ovaj roman je autobiografski roman. Između ostalog, on je i Bildungsroman, to je socijalni roman koji se bavi životom mlade osobe. Obično podrazumeva da mlad čovek pređe iz neiskustva u iskustvo ili gubljenjem nevinosti ili upoznajući život kod Bukovskog, odnosno kod Henrija Kinaskog u romanu Budni sin, to nije slučaj. A u isto vreme ovaj roman i Kunstler roman, to je autobiografski roman o mladom umetniku. Tako da mi imamo u ovom romanu jedan intertekstualni moment gde mladi Henri Kinaski eksplicitno daje tekstove svojih kratkih priča. Na osnovu toga možemo tumačiti ovaj roman i kao Kunstler roman.